tačno. Tu, Aleksandre, tu. Ajmo, poljubac, poljubac. Čekaj, poljubac. Osta bez poljubca. Da. Nije se još navikao. Mislim da neće nikada se navikao. Čekaj da uvuče stomak. Nema potrebe da mi stomak. Nema potrebe. Hvala. Super. Mi nećemo ništa. Ajme. Samo jedno za što. Ulazite ovdje, pa gore u stepenice na spratu. Proces.